Jedni u klin, drugi u ploču. I šta god vlast da uradi u glavnom gradu, opozicija kritikuje i osporava. I suprotstavljene strane i te kako će ukrštati koplja do izbora sledeće godine. A kako se prestonica razvijala u vreme demokrata, kako danas u vreme neprednjaka? Šta jedni drugima zameraju? A šta i jednima i drugima zameraju građani? Ovoga jutra u našem studiju stavove sučeljavaju Andreja Mladenović, pomoćnik gradonačelnika Beograda, i Nikola Jovanović, predsednik Centra za lokalnu samoupravu. Gospodo, dobro jutro. Dobro na pozivu. Evo, prvo ću da pitam opoziciju. Vi ste jedan od najvećih kritičara gradske vlasti. I sad, šta vi to kritikujete? Šta sad, kada vas ja pitam, prvo zamerate gradskoj vlasti, šta ćete mi vi reći? Samo malo objašnjenje. Ja sam predsjednik stručnog profesionalnog udruženja Centra za lokalnu samoupravu. Nisam opozicija, bio sam do prošle godine i zamjenik i šef odborničke grupe u Skupštini grada, ali sada vodim jedno profesionalno udruženje i trudim se da sa neke stručne, profesionalne strane kritikujem gradsku vlast. Naravno, spremni smo i da pohvalimo neke dobre stvari, tako da nadam se da ćemo imati... I to ću jedva čekati da čujem, ali recite mi... Pa nema toga puno, ali potrudit ću se. Naći ćete za ovu našu emisiju. Pa naravno. Mislim, gospodin Mladenović je na najvišim gradskim pozicijama od 2014. godine. Bilo bi tragično da nema i nešto pozitivno. Oko nekih glavnih stvari oko kojih se ne slažemo, to je da smatram da gradska vlast treba nešto da ostavi svom gradu, treba da neke kapitalne projekte uradi, da pojača infrastrukturu, da možemo da kažemo u vreme tih i tih je urađeno nešto veliko za Beograd. Ovo je jedina gradska... Dobre, mislite da sad nema, ništa nije do sad urađeno, na što će moći generacija naša da kažu ovo su ostavili naprednjaci? Nije bitno što ja mislim. Ja mislim da će građani od naredne godine da se sećaju ove vlasti kao vlasti koja je ukinula glavnu železničku stanicu, kao vlasti koja je ukinula glavnu autobusku stanicu, kao vlasti koja je najavila rušenje... Premestila ih je. Premestila gde, izvinite? Premestila ih je na druge lokacije. Kako ne znate, gde je železnička stanica? Premestila gde? Beograd, centar Prokop se zove železnička stanica. Ajmo da anketiramo, to je glavna železnička stanica. Ajmo da anketiramo ljude u Beogradu, da li znaju gde. Nemojte me prekidati. Nemojte me prekidati. Nisam vas prekinuo, govorio sam na pitanje. Dobro, ja sam uvijek to. Nema pitanja, pitanje je upućeno meni. Pitanje je bilo upućeno meni. Dobro, samo recite, Prokop, železnička stanica. Nemojte tako, dobro, ne, nećemo na samom početku. Idemo, ili normalno pričamo. Vidi se da ste koalicioni partner SNS-a, preuzeli ste neke loše navike, ali nemojte me prekidati. Većina građana Beograda ne zna gde je Prokop. Prokop je železnička stanica u kojoj ne postoji stanična zgrada, u kojoj ide tri puta manje međunarodnih vozova nego do pre tri godine, a autobusku stanicu koju je gospodin Mladenović i njegov tadašnji šef Siniša Mali novu autobusku na Novom Beogradu najavio za kraj 2019. godine, još uvek od nje nema ništa. I to su činjenice. Pritom, nisu ostavili ni jedan most, najavili su ukidanje čak dva mosta, Pančevačkog i Starog Savskog. A obećavali su dva nova, ne dva manje, nego dva više. Nisu ni počeli most kod Ade Huje i most kod Vinče. A proslavili su se, i hvala što ste me zvali baš danas, juče je ukinuta železnička stanica Topčider i čitava pruga od Sajma do Rakovice. Dobro, imali smo mi juče uključenje i izveštaj kako će sve to funkcionisati. Vi ste videli ste i sami. Vidite kako stvari izgledaju sa gospodinom Ivanovićem. Samo mi recite. Ne, evo da vam samo, da krenemo mi od početka. Prvo, nije loše da se gospodin Jovanović legitimiš, da znam s kim razgovaram. Ja sam prihvatio da dođem danas u studio na vaš poziv i mislim da je dobro, mi se kao vlast u gradu odazivamo zaista na sve pozive i razgovaramo sa svima s kojima možemo da razgovaramo. Nekad ne možete da razgovarate jer nemate način da doprete do čoveka jer nema nikakvu argumentaciju nego tako izmišlja neke stvari i govori poluistine. Ono što je važno da napomenemo danas, kad počinjemo razgovor, gospodine Ivanoviću, koga predstavljate? Vi ste rekli da predstavljate neko stručno udruženje.
Ok, možemo i o tome da pričamo šta znači stručno udruženje. Bili ste opozicioni odbornik, niste dolazili na sednice Skupštine grada. Šta nije tačno od ovoga što sam rekao? Bojkotovali, oni bojkotuju sednice Skupštine grada. A što se bavite sa mnom, gospodine Mladenović? Pa ne bavim se, nemam šta da se bavim sa vama. Odlično, ajmo argumenti. Pričamo o legitimaciji. Gde je nova autobuska stanica na Novom Beogradu? Pa na Novom Beogradu, to zanima Beograđane. U bloku 44 gradi se stanica i ona će ostati Beograđani. Koliko se gradi? Ta stanica, da vam kažem, ta stanica ostaje. Kao što ostaje i železnička stanica, kao što će ostati metro, kao što će ostati dva nova mosta. Je li to to s čime se vi, kao kad podvučete crtu, se vi kandidujete za najvišu gradsku funkciju pa dajete obećanja? Linijski park, kao što će da ostane Obiliće venac sređen, Kosančiće venac sređen. Kao što će ostati deponija Vinča potpuno rekultivisana i sređena kao fabrika energije. Znači sve to ostaje iza nas. Ali ne ostaje to, ne znam kome, to ostaje Beogradu i Beograđanima koji žive u tom gradu. Gospodin Jovanović, ako predstavlja neko stručno udruženje, mora o tome da priča na stručni argumentovan način, a ne sa poluistinama. Gospodin Jovanović je bio gradski odbornik. Dao je ostavku. Zašto je dao ostavku? To je njegova stvar. Ali kada je bio odbornik, nije dolazio na sednice. Pazite, koliko ste bili sednica? Oni ne dolaze na sednice. Ne žele uopšte na taj način da predstavljaju Beograđane koji su za njih glasali. A onda izađete sa nekim saopštenjem, sa poluistinama. Pa kamo sreće da vi niste dolazili na sednice i na vaš posao, grad bi imao mnogo manje štete. Ajmo argumentima, ne želim da se bavim sa vama. Vi ste bili pristojan funkcioner. U Skupštini grada smo imali povremeno polemiku. Niste bili nepristojni kao danas. Niste provocirali, niste se bavili sa mnom. Kamo sreće da vi niste dolazili nikad u Beograd, bilo bi manje štete. Ja živim u ovom gradu, ja sam u njemu rođen, gospodin Ivanović. Odgovorite mi, gde je glavna autobuska stanica? Glavna autobuska stanica će biti na Novom Beogradu, bloku 44. Kad će biti? Pobećavali ste u septembru 2019. I gospodin Ivanoviću, grad Beograd i Beograđani nisu dali novac za tu stanicu. To je javno-privatno partnerstvo koje gradi bus, znači bus koji operateri danas autobuske stanice. To su mostovi koji će biti sagrađeni. Odgovorite mi, nemojte se baviti sa mnom. Nisam ja toliko bitan. Bitna je infrastruktura u Beogradu. Ja sam neko ko vas pita gde su dva mosta koja ste obećali. Ja sam dao odgovor. Gde je most na Vinči? Koji je ključan kao železnička i drumska obilaznica u Beogradu. Taj most. Koji je bitan da otrovne materije ne prolazi kod Vračarski tunel. Taj most gradi Republika, ne gradi grad. Dobro, ali vi ste ga obećavali za vreme ovog mandata. Koga je obećavao? Nemojte da izmišljate. Ma ne izmišljate gluposti. Nije ni započet projekat tog mosta. Vi meni pričate, mi smo obećavali. I vi se hvalite time što nije započet most. O tom mostu grad Beograd nije uopšte razgovarao. Mi pričamo o mostu Ada Huja, će biti sagrađen most. Kada? Urađen je idejni projekat. A što nije do sad? Što nije do sad? Koliko ste na vlasti, gospodine Mladenović? Gospodine Jovanović. Koliko ste na vlasti? Gospodine Jovanović. 8 godina. I govorite šta će biti urađen. Ne razumete se u te stvari. Morate malo ozbiljnije da pročitate neke papire. A vi morate nešto da uradite za Beograd. Pa uradili smo mnogo toga. A ne samo da pričate, obećavate. A Beograđani to vide, gospodine Jovanović. Pa vi živite u ovom gradu. Gde živite vi? Ali živite u ovom gradu. Živili ste u Njujorku. Sad živite u Beogradu. Nadam se da kapirate kako izgleda i funkcioniše lokalna samouprava. Pokušali ste da budete odborni. Ja sam za razliku od vas... Niste dolazili na sednice. Za razliku od vas sam završio državni fakultet u Beogradu. Završio sam specijalizaciju u inostranstvu. Vratio sam se da pomognem svom gradu. Radim neke ozbiljne stvari. Za razliku od vas... Nemam neke privatne diplome. Dobro, čekaj, meni je drago što ste obojica obrazovani. Ja imam i državni i privatni fakultet. Ali vi se bavite na taj način. Ja nisam na državnim jaslama kao vi. Vi treba građanima da podnesete račun. Pa podnosimo im račun svaki dan. Pitam vas, gde je... Ali da vam kažem nešto. Dobro, Levo rekao je, bit će napravljena stanica. Ali posle 8 godina on kaže, bit će. Gospodine Mladenoviću, dozvolite. Ne, bit će, nego je to u projektnoj fazi. Kao i ovo, vidite, ovo je beogradski, ovo je nešto što je konkretno. U novembru kreće izgradnje. U novembru kreće izgradnje. Sve kreće, sve kreće. Dobro, ali novembar je blizu, sačekajte, pa ćemo biti. Ovi pre nas, ne da nisu nešto započeli,
nego nisu ni mogli jednostavno da razmisle o tome... Pa koji pre vas, vi ste od 2000-te u nekoj fotelji? Dobro, ali metro se pravi od 70-ih pa ovamo. Bili ste zamenik gradonačelnika. Bili ste pomoćni gradonačelnika. E sad vidite kako funkcioniš. Pa nema nikog pre vas. Kaže, ja se ne bavim vama, a on sad recitira moje funkcije koje sam ja imao. Ali nemojte pre vas, koji ste večnost u fotelji. Možemo da se bavimo projektima, gospodo. Iza mene postoji mnogo stvari projekata koji su rađeni i u kojima sam ja učestvovao. Ja ne mogu da kažem u prvom licu da sam ih ja uradio, jer ih je uradila lokalna samouprava gde sam ja bio deo te vlasti, odnosno tog sistema. I ja o tome na taj način razgovaram. Ali vi se ne legitimišete na pravi način. Morate da kažete građanima. Opet se bavite sa mnom. Ajmo na projekte, molim vas. Ja razgovaram Andreja. Nema mostova, nema železničke stanice, nema autobuske stanice. Pa hoćete sa mnom da se bavite. Ali sam ja problem što niste ništa uradili u Beogradu. Onda je kritika, ne znam, vi imate sistem, funkcionišete tako da pričate šta pričate. Koliko ste mostova uradili u Beogradu? A koliko mostova? A pitam ja vas koliko, vi ste na vlasti. Pa koliko je urađeno mostova uopšte u Beogradu u prethodnom periodu? Šta pričate vi? Pa pitam vas koliko. Pa biće most. Kad će biti? 8 godina ste na vlasti. Pa biće Savski most, završeno je projekt, on je kreće da se radi početkom godine. Ali vi govorite sve o futuru. Vi kada se kandidujete kao mlada nada. Da vam kažem. Gospodine Mladenović. Pa dobro, ima jedan urađen za vreme demokrata, jedan sad za ovo Stružica most je urađen. Ma nisu demokrate. Bitno je da za 8 godina ništa nije urađen. Naše vreme i sve ostalo. Dobro, ajmo, molim vas. Ali ne može on to da razume. Zato što on je ušao u politiku preko nevladinog sektora. Pa se vratio u nevladin sektor. I sada zastupa neko stručno udruženje. I stručno kritikuje gradsku vlast. Je to zabranjeno? Tu struke nema, gospodine Jovanović. Morate malo da pročitate neku dokumentaciju. Kada izdate neko saopštenje, pročitate materijal. Niste to radili kad ste bili odbornik u pokušaju, jer su građani za vas glasali, a vi na te sednice niste dolazili i niste zastupali te građane. Sad ponovo kritikujete gradsku vlast. Ajmo da vidimo ko zastupa građane. Pravite se da ste neka opozicija. Ja ovde, znači ja hoću samo da građani, vaši gledalci, jasno znaju koga gledaju i ko sa kim razgovaraju. Ja hoću da znaju šta je šta da očekuju. Znači ja predstavljam grad Beograd, pa očekuju u novembru mesecu metro. Metro. Je li sve spremno za metro? To je decenijski san u Beogradu. Metro koji će biti izgrađen na teritoriji grada Beograda, koji će biti deo integrisanog sistema sa BG vozom, sa ostalim sistemima prevoza. I to je nešto što je Beogradu potrebno... I što pričamo od kako sam se ja rodio, pamtim i dobro. I evo, došlo vreme. Došlo je vreme da se gradi. Došlo je vreme da se gradi. Ajmo sad da vidimo. Znači, prva linija kreće od Makiša, ide do Mirjeva, imaće 21 kilometar, 21 stanicu. Druga linija kreće iz Zemuna, ide do Ustaničke ulice. Ne, do Ustaničke ulice. I one se ukrštaju na Savskom trgu. Znači, planiran termin izgradnje metroa, završetak prve linije je 2028. a druge linije 2030. Istovremeno ćemo raditi i prvu i drugu liniju, jer sama prva linija bez druge jednostavno neće imati mnogo smisla. Vi izgleda samo u futuru govorite. A dobro, u futuru. Gospodine Jovanović. Vi ste mlada nada koja se prvi put kalinduje za gradske linije. Pa nisam ja mlada nada. Evo dobro, pričamo o 70. Što to radi? Zašto to radi? Da li mogu da kažu o metrou Janeš? Čekajte, ne, drago. Pa ne može da kaže zato što je bezobrazan. Šta znači to? Vi ste mlada nada. A šta ste vi? Ja sam neko ko će da vam sad iznese šta ste pričali o metrou ranije. Pa šta ste vi, gospodine Jovanoviću, koga vi zastupate? Dozvolite. Pa koga zastupate? Pa u ovom slučaju istinu. Ma koju istinu? A čekajte, Nikola, šta je sporno? Pa morate o toj istini ste trebali da pričate kada ste primali novac od Patrika Hoa. Znate, o toj istini... To je smešno, jel? Zato što sam ja mlada nada. Ja se malo nečega sećam. Pa ko je Patrik Ho? Nemam pojma. Pa to je jedan biznismen koji je sad u zatvoru u Americi, znate. A finansiruje gospodina Jovanović. Sram vas bilo. Pa što vam je bilo? Sram vas bilo. Zašto vam bilo? A to nije istina. Nemate argumente, pa hoćete da prenesete emisiju na lične napade. Ne. Šta je vaš lične osnovi? Kad krenete Jovanoviću sa tim mlada nada, sa takvim uvredama, sa tim ironisanjem, ja moram da vratim jednostavno. Nema problema. Pa nema problema. Problema ima zato što vi ništa ne razumete. Dobro. Ne razumete se uopšte u jedan projekat. Ne možete... Ali, Andrej, ajde samo da im šta zameram. Dobro, evo, ajde, neka kaže šta je znao metro. Evo, 40 godina se priča i konačno ga naprednjaci pokrenuli smrtne tačke. Šta je vama problem? Evo ovako, prvo hoću da vam kažem da ne pričam ja.
Kritike na ovaj koncept metroa su uputili najveći autoriteti, ne srpski, nego i svetski. To su Vukan Vučić, Mirko Radovanac, Vladimir Depolo, Dragomir Lukić. Zanima me ko je od stručnjaka podržao vašu ideju metroa. Inače, građevinski fakultet se oglasio juče i rekao da je ovaj projekat metroa bruka i da ne mogu da ga podrže. Šta kaže? Evo ovako, evo ovako. Mi građani, izvinite, mi građani, mi ne ulazimo u to sad šta kaže, izvidite, neki autoritet, mi hoćemo metro. I mi čekamo, sanjamo taj metro 40 godina. Evo, dozvolite mi, dozvolite mi vrlo kratko, hvala vam. I meni znači da se gradi i radi, ali kad se to dobro radi. Skupština grada Beograda, mislim da je bio, ispravite me ako grešim, gospodin Mladenović, odbornik tada, jednoglasno je usvojila strateški dokument o razvoju metroa u Beogradu. To je bilo još 2010. godine. 2012. godine je donesen generalni projekat za prvu liniju metroa i idejno rešenje za prvu i drugu liniju. Od 2012. do 2020. 8 godina nije ništa rađeno. Ali dobro, što je moja prva zamjena. Ali to je 8 godina gdje je gospodin bio zamjenik i pomoćnik gradonačelnika. I obećavala i prethodna vlast, pa nije ni počela. Pa i ona pre nije, pa nije. A nekoliko glavnih zamjerki. Pa to je neistina. Prvo, pomerili su ovu liniju o kojoj govori gospodin Andre. I ajmo da lepo pričamo mirno, da se ne prekidamo. U interesu Beograđana. Nije bitno ko sam ja, ko ste vi. Bitno je da li je dobar metro. Bitno je, naravno, ali ajde, ja vas ne prekidam. Slušam vas. Umesto prve linije o kojoj govori gospodin Mladenović, koja je trebalo da ide jedan krak od Novog Beograda, a drugi krak sa Zemuna, pa sve do vrha Ustaničke, promjenjen je volšebno iz političkih razloga prioritet, tako da sada imamo liniju koja kreće od Makiša, gde je ključno beogradsko vodoizvorište i gde se inače gradi čitav grad koji može da ugrozi snabdevanje Beograda pijaćom vodom. I ta linija ide uz Makiško polje, gotovo 4 stanice i preskaču se neki od ključnih naselja kao što su Labudovo brdo, Petlovo brdo, Vidikovac, Cerak, Cerak Vinogradi. Ta linija također, što je jedinstven slučaj u svetu, promašuje glavnu železničku stanicu Prokop, o kojoj gospodin Mladenović priča, kasnije promašuje i čitav Dorćol i da ne pričam dalje. Druga linija. Promašuje. Druga linija. Pa, to je tužno, to nije smešno. To je, gospodine Jovanoviću, vaša vizija kako treba da izgleda metro. Za koju sada govore, ne, ja sam vam naveo 5 stručnjaka. I svi su, svi imaju ozbiljne diplome za razliku od vas. Druga linija preskače čitav, odnosno promašuje čitav Novi Beograd. Druga linija ne pokriva savske blokove. Čak ne prolazi kroz buduću glavnu autobusku stanicu. I znate gde se... Pa nemojte pričati na pamet. Pa vi ste totalni diletant. Druga linija... Druga linija... Kako je to uvreda? Vi ste potpuni diletant. Druga linija metroa... I sad on ovde priča stručno, a ne razume se ni u šta. Dobro, znači tvrdite da druga linija metroa prolazi kroz glavnu autobusku stanicu. Gospodine Jovanović, sve ključne tačke. Pa ne prolazi kroz autobusku stanicu. Evo vidite kako to izgleda. To su dve linije metroa. I da li prolazi kroz autobusku stanicu? Znači, jedna linija je 21 km, druga je također 21 km. Ali da li prolazi kroz autobusku stanicu? Sad ste rekli da. Evo vidite, gde je autobuska stanica? Pa to je Beovoz. Vi brkate Beovoz i metro. Ovo su vam linije metroa. I pritom dve linije, izvinjavam se, završavam, se umesto na Trgu Republike ukrštaju u Beogradu na vodi, gde je teren karakterisan podzemnim vodama, gde planiraju 3 nivoa ukrštanja, znači 2 linije i podzemne garaže, i gde će izgradnja takve raskrsnice metroa koštati 9 puta više nego da se prirodno 2 linije ukrštaju na Trgu Republike. Inače, metro za koje je gospodin Mladenović glasao 2010. i 2012. je koštao 2,2 milijarde evra. Ova njihova nova projekcija košta 6 milijardi evra. Znači, strateški je pogrešan, saobraćajno je gotovo neupotrebljiv i 3 puta je skuplji od onoga što su stručnjaci rekli da je najbolje rešenje. Evo da čujemo što kaže Andrej. To što su stručnjaci rekli, gledajući kroz prozor
nekog fakulteta, to nije dovoljno. Vukan Vučić? Da vam kažem. Nije dovoljno dobar za vas? Ne, pa nemojte Vukana Vučića. Gospodin Vučić je stručnjak za metro. Ja ne bih nikad ulazio u osporavanje gospodina Vučića. Ali on je rekao ovo. Samo jednu stvar. On je rekao ovo. Sačekajte sad. Ja vas nisam prekidao, slušao sam šta tu bulaznite. Ja vas nisam prekidao, nemojte mene da prekidate. Pomoćnik gradonačelnika govori bulaznite. Pa bulaznite, pa jeste. Kad vi meni možete kažete diletant, samo čekajte šta mogu se vama da kažem. Ali ako ne znate da druga linija ne prolazi kroz glavnu autobusku stanicu, to je najmanje što mogu da kažem. Gospodine Jovanović, ne razumete se uopšte, znači malo ste nešto to ovlaš pročitali, pričate o tome potpuno paušalno, nestručno. Pa nadao sam vam peti mera i građevinski fakultet. 2010. godine usvojen je koncept metroa u Skupštini. Ja kao opozicijni odbornik sam za to glasao, ali je to bila formulacija. Da, ste bili opozicija. Da, bila opozicija. Ali znate zašto? Zato što se onda vratio se grad na koncept metroa koji je teški metro, takozvani teški metro, znači visokokapacitetni, nezavisni šinski sistem. Đilas je prihvatio tu formulaciju. Upravo je tada DSS to tražio i mi smo za to glasali. Sve posle toga je bila njegova avantura. Znači, mi smo kao grad ušli u projektovanje metroa sa Ežisom, tako što je potpisan sporazum sa francuskom vladom. Ežis je, odnosno francuska vlada je to donirala. I u tom konceptu metroa slične su linije. Ima razlike. Ali zašto je do tih razlika došlo? Znači, i prva i druga linija. Zbog Beograda na vodi. Dobro, meni je normalno da se, pošto prođe vremenski neki period, uvidi se da je nešto bolje ili lošije. Znači, ulazni podaci u koji se ušlo tada 2012. godine gotovo da nisu postojali. To je bila neka projekcija u glavi. Mi smo onda uradili dve studije. Znači, Žis nije imao podatke. Ne, pa nije imao podatke. Pa nema, pa pitajte Žise. Žis i sada radi ovdje i projektu. Nije imao podatke. Urađene su dve ozbiljne studije, saobraćajni fakultet i uradio. Ali oni ne valje. Oni ne znaju svoj posao. I šta su rekli? Znači, brojali su putnike i brojali su vozila. Što je ključni ulazni podatak da znate gde vam se kreću putnici. Ne gradite metro da bi prošao pored nečije kuće. Da nije saobraćaj zaključan. A naravno, nego da imate putnike. Na Makiškom polju su putnici. Pa, gospodine Jovanoviću, za vašu informaciju, metro mora da krene negde i morate negde da imate depo. I četiri stanice ide kroz Makiš. Depo se ne gradi u centru grada. Depo mora da se gradi na periferiji. I tada je projektovan depo ili u Zemunu ili na Makišu. I mi smo isto imali tu dilemu. Ili u Zemunu će biti rezervni depo. Biće rezervni depo. Glavni depo je u Makišu. Jer konceptualno to najbolje rešenje. I najjeftinije i najefikasnije. Metro prolazi, ova prva linija, prolazi tako da zaista kupi sve putnike. Kada pogledate broj putnika, evo otiđite do sajma, pa da vidite tamo koliko imate autobuskih linija, tramvajskih linija, koliko putnika cirkuliše, znači, s te pozicije ide u centar grada. Dakle, vodili ste se što je i logično da se rastereti saobraćaj i gužva. Pa naravno, metro tome treba da služi. Do sajma oni preskaču Labudovo brdo, Petlovo brdo, Vidikovac, Rakovicu, Cerak, Cerak Vinograde. Imate BG voz. Dok dođe do sajma, prva linija ide kroz gotovo nenaseljeno područje. Ma ne, nemojte, mislim, ne možete jednostavno, ovo je koncept koji je moguć, realan u izgradnji metroa. On je bio predviđen i nekim prethodnim rešenjima koji imaju ŽIS. Ali ovim studijem, onda je urađen master plan saobraćaja. WSP, renomirana britanska, engleska kompanija, je uradila master plan saobraćaja. I oni su došli isto sa ovim ulaznim podacima do ovih rešenja. Dakle, savjetovali ste se sa mnogim stručnjacima pre nego što je pala ta odluka. Pa nisam seo ja i crto linije metroa. Pa nego, naravno, to su uradili stručnjaci, dali ulazne podatke na osnovu toga. Dajte jedno ime. Dajte jedno ime. Evo, ja sam dao pet. Ma koji pet imena? O čemu vi pričate? Šta ste dali imena? Najveća imena... A šta su oni radili? Šta su oni izgradili metro? Samo metroje po svetu. A gde su izgradili metroje po svetu? Ajde, nemojte mi... Ukucajte Vukan Vučić, molim vas. Pa nemojte se griti iza Vukana Vučića. Pa griti se vi iza nekog. Dajte vi nekog stručnjaka. Evo rekao je firme. Vi se krijete iza Siniše Malog i Gorana Vesića. To su vaše autoritete. Ežis radi projektovanje. Znači, zaključen je memorandum o razumevanju sa Alstomom, sa Ežisom, sa Power Chinom. Znači, mi u novembru mesecu krećemo izgradnju metroa. Taj metro, zajedno sa BG vozom, znači metro će imati tri linije. Prve dve su ove koje sam rekao, treća linija treba da ide isto sa Novog Beograda i dođe do Banjice. Ona treba da pokrije i Prokop. Znači, da vam kažem nešto, što se tiče Prokopa. Prokop, kao glavna železnička stanica, je bio u razmatranju. Tehnički uslovi prolaska kroz Prokop,
kroz ispod kliničkog centra su bili vrlo komplikovani. I mi smo se odlučili da ta glavna stanica na Mostaru sa vezom koja ide do kliničkog centra, koja na taj način zaista, jer priznaćete, Mostar je i sada jedna velika presedačka tačka sa svih strana. I to je nešto što će biti izuzetno važno u tom konceptu. Ali Prokop nije. Glavna železnička stanica za njih nije presretačka tačka. Biće na sajmu stanica sa BG vozom i tu ćete imati presedačku tačku da idete na BG voz. BG voz treba da ima 4 linije, odnosno 7. Tri linije su prigradske. Ove 4 linije također planiramo da počnemo da gradimo naredne godine. Radi se studija izvodljivosti vezana za beogradski železnički čvor. Dobro, a što to nisu uradili ove vaše gazde i narbodavci? Ali vi imate sumnju da će ovo... Ja sam slobodan čovjek. A vi ste slobodni. Ja sam slobodan čovjek. A vi ste slobodni. Ja sam slobodan čovjek. A vi ne odgovarate ni na jedno pitanje. Pa ja sam odgovorio sada na sva pitanja. Na sva pitanja sam odgovorio. Ja sam vas prvi put... Prvo da vam kažem jednu stvar. Još da vam kažem kod koncepta koji je postojao ranije. Znači, taj, i to se najviše ovde spočitava, zamera, bulevar Kralja Aleksandra i prozak metroa. Tada kao opozicioni odbornik, kritikujući ta neka rešenja koja su bila data, pitao sam, ali pitao u Skupštini za govornicu, ne kao što to radi gospodin Jovanović, kako ćemo mi, koliko ćemo imati stanica na bulevaru? Da li će te stanice jednostavno moći, te stanice su bile predviđene na pola kilometra? Znači, mi smo imali jedan koncept koji je bio prilično anturistički, nije bio dobro procenjen. Za koji ste glasali? Ne, za taj koncept mi smo glasali, znači ne znate o čemu se radi. Ali vidite, šta je problem ako je neko nešto uradio na bolje? Kamo sreće da se niste vi bavili politikom tada? Pa, gospodine Jovanoviću, građani daju sud o tome, ne vi, hvala Bogu. Vaše bavljanje politikom je danas jesam, sutra nisam. I vrlo brzo će dati građani svoje mišljenje. Pa bolje i to nego da se krijem iza Gorana Vesića i Siniše Malog. Pa ne, ovde stoji... Izlazite pod imenom i prezimenom. Ovde stoji Andreja Mladenović. Dobro. Andreja Mladenović je u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom i moja stranka. Čestitam. Pa hvala vam. Čestitam. A gde ste vi? Šta vi predstavljate? Ja nisam u koaliciji sa SNS-om. Pa što ne predstavljate više Vuka Jeremića? Ja nisam u koaliciji sa SNS-om. Ja jesam. Ja se toga ne stidim. Ako vas zanima moj odnos sa Vukom Jeremićem... Da vam kažem, gospodine Jovanoviću, nije vam... Popićemo kafu nakon emisije. Nećemo. To ne zanima ljude. Ma kako ne zanima? Ljude zanima. Pa zanima i koga zastupate. Ljude zanima. Gospodine Jovanoviću, vi sumnjate da će početi gradnja metroa ili vam se ne sviđa izmenjeno rešenje? Gospodine Drago, ja sam vam rekao šta kažu stručnjaci i oceni. Ovo je rešenje koje ŽIS radio. Evo, završite. Samo konceptualno moramo ovako da krenemo, jer je ovo sistem koji omogućava izgradnju metroa, a ne maštanju metroa. Dobro. I maštali smo 40 godina. Pa nema šta mu više, Drago, u novembru mesecu započinje na Makišu izgradnja depoa i funkcionisanje. Evo, ja jedva čekam. Evo, ja verovatno čekate, imaćete priliku i da vidite šta se radi, pa imaćete priliku i da pohvalite i da kritikujete. Ma nema problema, sprema sam da pohvalim mnoge stvari. Međutim... A prvi će se voditi metro. Znate kako smo svi bili skeptični kad je krenuo Beograd na vo... Ja prvi, ja sam mislio to će neko početi, izgradit će neku zgradicu, dve, ostavit će onaj brlog dole i bolje da ništa nisu ni dirali. Sad bih rado voleo da imam stan u Beogradu na vodi. Šta je vama zamer? Pa to je problem isto što je, kao dobro ste rekli, Drago, znači Beograd na vodi je bio najgora stvar na svetu. Dobro, svi smo bili skeptični. Pa što ste bili skeptični? Pa kako odjednom u Srbiju se pravi neki svemirski? Drago, nešto ste mene pitali. Ali meni je drago, nešto ste mene pitali. Nešto ste nas razuverili. Daj Bože da se uvek bude tako. Nešto ste mene pitali, izvinite. Tu se nastavljamo sa tim. Evo, ja hoću da čujem. Nešto ste mene pitali. Linijski park. I to je fantastično. Pa fantastično. Ali to je futur. Čovjek je 8 godina na vlasti. Dobro, ali evo, Beograd na vodi nije više futur. On postaje nešto. Odgovorit ću. A čekajte, Jovanović, možete da odgovorite samo na jednu stvar. Pošto meni zamerate što sam u koaliciji sa SNS-om, ja to ne krijem. Nikada nisam krio, niti sam se nešto skrivao, pretvarao i tako dalje. Ali to nije bitno. U redu. Što sad to zamerate, a hvalili ste recimo ministra spoljnih poslova koji je bio ministar u vladi SNS-a. Predsjednik vlade je bio Aleksandar Vučić. Hvala ministra. Ne znam gde ste sedeli u Njujorku, šta ste tamo radili. Ne sjećam se. Pa što dobro? Dobro. Ministar spoljnih poslova tadašnji Vučićevoj vladi. Dobio je neke puškice od Vladanke Malović. Ma ko je? Slušajte. Nemojte da pričate svašta. Problem je što se pamti, gospodine Jovanović. Pitali ste me da li verujem. Pitali ste me da li verujem u ovo što priča. Da li verujete? Ja sam prvi put se malo bliže upoznao sa gospodinom Mladenovićem u kampanji za beogradske izbore 2018. godine.
Tad sam ja bio na jednoj listi kandidat, on na drugoj. On je imao, ako se ne varam, u februaru štand uz 23. februara 2018. Ne, ne, vrlo jednostavno. Spremio se, spremio. Imao je štand 23. februara u Zemunu kada je govorio o metrovu. I tada je izjavio, preneo je Tanjug, do 2022. biće prva linija metroa u Beogradu. To je čovjek rekao, googlujte. Sad me pitate da li verujem ovo što priča. Posle ove rečenice, ja njemu ne verujem, ne verujem, apsolutno ništa mu ne verujem. Dobro, ali Nikola, desilo se svašta i korona i svašta. Obećali ste dva nova mosta u Beogradu, gde su? Nešto pametno. Obećali ste staničnu zgradu na Prokopu, gde je? Šta se radi? Obećali ste novu autobusku stanicu na Novom Beogradu, gde je? Obećali ste i kanalizaciju za sve na levoj obali Dunava, gde je? Obećali ste regionalni vodovod Makiš-Mladenovac, gde je? Obećali ste prvu liniju metroa do 22. gde je? Obećali ste rekonstrukciju Kneza Miloša, gde je? Podnesite račun građanima. Pa vama da podnesem račun. Ništa, građanima. Podnosimo račun svaki dan. Ništa od ovoga niste uradili. Ništa od ovoga niste uradili. Govorite mi o periodu kad sam ja bio odbornik. Ja sam, gospodine Drago, kao odbornik u novembru 2018. tražio da Skupština grada razgovara o Velji Nevolji i o kriminalu u Beogradu. On je skinuo to s dnevnog reda i njegove većine. Pa nije dolazio. Neću o tome, molim vas. Nije mogao da nađe gde je Skupština grada. Ama pustite me, Velje, sad da bi interesio me šta će biti s Beogradom. Što ne kažete koliko ste novca primili, a niste dolazili na sednicu? Da li je tačno da ste glasali da se skine sa dnevnog reda problem kriminala u Beogradu? Čekajte, ljudi. Da li ne? Ta tačka je izveštaj. Da li ne? Izveštaj je bio podnes. Da li ne? Ma nisi dolazio na sednicu. Kad je podnesen izveštaj? Pa ne možeš ti da dođe. Posle tri godine klanja u Beogradu. Ja govorim o novembru 2018. Da vam kažem. Muka mi više od priča o Velji Nevolji, ne želim ni da pomenem. Ali ja sam hteo da se o tome priča na vreme u novembru 18. On je glasao protiv. Da se o tome ne priča. Ali na drugom mestu, molim vas. Ma Lupeta došao na sednicu, izašao za govornicu, tražio izvešte. Izvešte nije bio pripremljen. Ko da ga pripremi? Priprema ga policijska uprava. Koliko ljudi je ubijeno od tada? Ma sad čekaj. Ko je ubijen? Ma neću da pričamo o Velji Nevolji. 2018. niko nije ubijen. Pa šta hoćeš da optužiš nas da smo mi nekog ubijeni? Ne, optužujem tebe što nisi glasao da se o tome razgovara. Imali smo izveštaj na sledećoj sednici, nego nisi dolazio na sednicu. Ne, imao si izveštaj posle tri godine, druže. Ma kakve tri godine? Druže, tri godine. Ma nemoj ti meni, druže, mi drugovi nismo ubijeni. Ja ti si izdao Beograđane. A koga si ti izdao? Ti si izdao Beograđane. A ti si izdao gospodina Jeremića koji ti je šta bio? Ako te interesuje pa ja odnos sa Jeremićem, to ćemo s kafu. Ja nisam izdao gospodine Jovanoviću. Samo građane Beograda. Ja tebi Beograda. Sa gospodine Jovanoviću, a ne Beograda. Sa druže. Jer mi drugovi nismo i ne možemo da budemo. To se slažem. Ne možemo povlačim da budemo drug. Pa povlačim, ali ste izdali Beograda u... A kako smo izdali Beograđane? U što stojim? Beograđani vide gde žive i kako žive. I vide dobro... Vide dobro šta vi radite. Koliki je profit od Beograda na vodi? Što ne kažete? Koliko budžet Republike Srbije i Beograda imaju od preduzeća Beograd na vodi? Od preduzeća Beograd na vodi? Da. Imate izveštaj, možete da ih pročitati. Koliko? Recite mi. Ja nemam taj podatak. Ne znam taj podatak. Ne znate da je nula. Ma nije nula. Ne znate da je nula. Gospodin Jovanović, ne razumete te stvari. Pa recite mi koliko budžet ide iz preduzeća Beograd na vodi. On ne želi da objasni. Uopšte, čekajte. Za koga radi i šta radi. Dobro. I sad dođe ovdje i meni kaže... Ali svi radite koliki za građane. I svi radite kako on radi za građane? Pa ne znam više. Pa kako radi? Kad su ga građani izabrali, nije dolazio na sednicu. Dobro. Nije se nijedno radio pojavio je na jednom trenutku. A šta je radi? A dobro. Radi mi dan danas više pa nego ne. Pa šta radi? Čekajte. I ne govori ništa o futuru. To što napišete dva saopštenja... Šta posle metroa? Počinje metro u novembru, šta imamo još? Da vam kažem nešto. Što se tiče metroa, metro kreće u novembru. Takođe, sa BG vozom mi smo već pustili Lazarevac centar grada, Mladenovac centar grada. Ono što je ključno reći, znači, planiramo po pitanju BG voza izgradnju nove železničke infrastrukture do aerodroma i nacionalnog stadiona i nastavak do Obrenovca. BG voz sa svoje četiri, odnosno sedam linija sa ovim prigradskim delom i dve linije, odnosno treća linija metroa koja će biti izgrađena tamo negde 30. godina, mi dobijemo jedan sistem železničkog transporta u Beogradu koji će rasteretiti sve ono što imamo danas, a to su ogromne gužve. Jer Beograd sa ovom postojećom infrastrukturom
Ne može da izdrži taj priliv automobila. 11.000 novih automobila se registruje u glavnom gradu. Nije to problem samo Beograda. To je problem svih velikih metropola. Naravno, izgradnja obilaznice oko Beograda, završetak u stvari, pošto to je pitanje meseci kada će biti izgrađena. Dobro, ali videli smo već se malo rasteretilo. A jeste rasteretilo. Rasteretit će se još više sa završetkom obilaznice. To su ključne stvari koje doprinose da se saobraćaj, posebno ovaj teretni je već izbačen, ali ključni, onaj tranzitni saobraćaj izbačen. Idu opasne materije kroz tunel Vračar. Se slažemo oko toga. Upravo zato što niste završili Vinču. Ugrožavate Beograđane time što kroz centar grada prolaze opasne materije. Beograđane niko ne ugrožava. Hoćete kao Beirut da prođemo? Neće biti Beirut, nemojte. Znači, prvo morate da vodite računa kad pričate takve informacije, da ljude ne plašite i ne unosite, zanemiravate javnost. Opasne materije iz Pančeva, kuda prolaze trenutno? Opasne materije kada prolaze prugom, one dobijaju specijalnu dozvolu i to se kontroliše na jedan poseban način u skladu sa zakonom. Ali prolazi kroz centar grada. To je nešto što je... Pa da vam kažem nešto, gospodin Jovanović. Da li ne? Ja moram ovo da promenim. Ajde ovako. Pošto ne može, vidim da oko kritike nastane potpuni haos. Šta? Je li ima nešto dobro što je uradila ova vlast? To možete pohvaliti. Znate šta? Što stručno, što dok ste bili u opoziciji, što kao građani. Naravno, meni se sviđa... onaj kružni tok oko trošarine nedavno je pušten. Mislim da je u redu i što su uradili... Vidite, meni se to baš ne sviđa. Ali sad pitate vi mene. Kao vozač, vam kaže, meni se to baš ne sviđa. Ali to je ključna stvar da se rastereti... Meni je potpuno u redu što su uradili deo bulevara od Točinog bunara do Ada mosta. Postoji sigurno još nekoliko stvari i ja se ne libim da kažem, opet kažem i gospodin Mladenović, žao mi je što je krenuo sa provokacijama. Ja sam počeo sa tim da ga znam kao pristojnog čoveka, sa kojim sam imao konstruktivne diskusije u gradskoj skupštini i dalje mislim da je pristojan čovek, nažalost, u nedostatku argumenata, počeo da se bavi sa mnom, što govori više o njemu nego o meni. Savski amfiteatar mi se ne sviđa iz prostog razloga, zato što je Beograd jedini grad koji je ukinuo glavnu železničku stanicu u samom gradskom jezgru. Kada pogledate mapu, tamo je bilo mesta i za prugu, i za stanicu, i za stambeno-poslovni prostor, ali... Čak i za ovaj prošireni trg gde je naš utemeljivač državnosti Stefan Nemanja. Za sve je to bilo mesto. A je li trebalo da ostane železnica tamo? Apsolutno. Jer to je fenomenalno. A jeste sigurni da bi se Beograđani složili s vama oko toga? Složili bi se ne samo Beograđani, nego svi iz Srbije. Jer svako želi kada putuje u Beograd i iz Beograda da to radi samo gradskog jezgra. Većina Beograđana ne koristi, a više od polovine i ne zna gde je Prokop. Jedini način da se Prokop oživi, za što postoji teoretska šansa, slažemo se, to je da se metro tu ukršta ili makar jedna linija prolazi, ali čak ni to nisu uspeli da urade. U ostalom, obećavali su završetak stanične zgrade Prokop pre dve godine još. Tome se ni ne nazire kraj, pa su morali da uvedu i privatnog investitora. Čak ni sa njim to nije završeno. Znači, ja ne želim da kritikujem. Beograd je predivan grad sa strašnim potencijalom. Jedini evropski grad na ušću dve međunarodne reke. Na strateškom položaju. Na strateškom položaju. Ali spuštanje na reke znači da se spusti i javna infrastruktura i javne ustanove, da to bude komercijalni centar, saobraćajni centar. To, drago, znači Beograd na reke. Da koristimo reke za transport, za trgovinu robe. Mi imamo Beogradsku luku koju ne radi. Najjednostavnije je napraviti konfekcionu stanogradnju, uzeti pare kratkoročno i onda shvatiti da nemamo preduslove za razvoj grada, za ekonomski razvoj grada. Tako da meni nije želja da kažem da je gospodin Mladenović ili njegova ekipa za sve odgovorna. Bilo je grešaka i pre njih. Ali mi je žao što ne... Jeste kritikovali te greške? Pa naravno, kritikujem i dan danas. Ali je glavni problem, i to je stvar političke kulture, što ne kažu, obećavali smo svašta,
mnoge stvari nismo ispunili zbog toga i toga, otvaramo debatu kako može bolje, a ne da dođu u emisiju posle 8 godina na najvišim gradskim funkcijama i govore šta će biti. Ajmo da vidimo, ajmo da zajedno analiziramo zašto nešto nije. Moja kritika nije lično usmerena ka vama. Meni je krivo što je izgubljeno 8 godina i za metro, i za mostove. Niste ni jednu fabriku vode uradili. Niste uradili kanalizaciju. Kako nismo fabrika? Fabrika vode je otvorena, gospodine Jovanović. To je uradila prethodna vlast. Makiš 2. Nemojte se hvaliti i kititi tuđim perjem. Molim vas. Nije završila, gospodine Jovanović. Kanalizaciono crpna stanica Krnjača uradila je prethodna vlast. Pa nije tačno. Meni je krivo što i za vas. Započeta je u tom periodu, završena u našem periodu. Ja kao Beograđanin mi je krivo što iza vas neće ostati kapitalni projekti. Da ste me pitali pre 8 godina, ja bih vam poželao svu sreću, jer sam ja Beograđanin. Niste se bavili, lokalnom samoupravom do pre godinu dana. Pa kamo sreće da niste ni vi? Pa dobro, to kamo sreće, pustite. Znači, vi ste mene u ovoj emisiji nazvali diletantom, a onda meni zamerate na komunikaciji. Ako je to komunikacija o kojoj mi ovde pričamo, dobro. To je onda, to govori o gospodinu Jovanoviću. Ali ja sam diletant za metro. Čekajte, evo vidim da ne, dajde pričajte sa mnom. Jeste, jeste. Andreja, je li saobraćaj i dalje najveći? Vi iznesete uvrede, a onda to prebacite da sam ja vas vređao. Ali to može da se pogleda kako je emisija izgledala. Možete sa mnom da pričate. Pričam sa vama. Saobraćaj je najveći problem ili šta nam je sledeće rešavati? Saobraćaj jeste ključna stvar koju rešavamo i kojim se bavimo. I to je ono što je, mislim, činjenica. Izgradnja metroa, proširenje linija BG voza koje sam pominjao, autobuska stanica je na Novom Beogradu, železnička stanica postoji. Autobuska stanica. Pa gradi se, gospodine Jovanoviću, što je nisu ovi vaši izgradili? Pa što je nisu izgradili? Pa zato što je postojalo u Savskom amfiteatru. Pa zato što je u Savskom amfiteatru to bila jedna džungla, ako to moram da vam kažem. A sada je ledina bolja od džungle. Ne, vidjet ćete, pa nije ledina, nego se grade peroni, gradi se stanica zgrada. Ali kad ste običali da će biti završeno? Biće izgrađena i neće koštati Beograd. U septembru 2019. Autobuska stanica ne košta, zato što BAS finansira i Beograd neće snositi troškove, odnosno Beograđani. Autobuska stanica na Novom Beogradu, železnička stanica Prokop. Sa železnicom razgovaramo o tome i da se železnička stanica na Novom Beogradu inovira, sredi i tako dalje, jer će i ona imati veliki broj putnika koji će prolaziti kroz nju. Znači, to su sve saobraćeni infrastrukturni projekti. Most na Adi, Huj, da imamo idejno rešenje. Moram da vas pitam nešto što nas ovde interesuje. Nemojte, molim vas, pa imali ste idejno rešenje pre par godina. Šta će biti s Pančevcom? Kad se radi renovira? Šta će biti? Pričalo se da će se ruši i ne ruši? Pa ne, gospodin Drobnjak je izašao sa tom informacijom. Ta informacija nije, što se tiče grada, ni potvrđena, niti data na taj način. Mi nemamo uopšte, znači Pančevac ne može... Što nije grad, rekao nam. Pančevac je u nadležnosti Republike, nije u nadležnosti grada, ali dok se ne izgradi most na Adi, Huji, sigurno se Pančevac neće dirati u bilo kom smislu. Da li on treba ili ne treba da se ruši? To može stručna javnost sada da analizira. Pančevac je u našim planovima i svim projektima... Andrej, izvini, a most na Adi, Huji nije železnički most? Most na Adi, Huji nije železnički, znači, Pančevac treba, vi hoćete da ukinete most koji je železnički. Ma nećemo mi da ukinemo kuda jedan da idu most. Vozovi do Banata? Sad, čekajte, ne razumete ništa, nemojte Ada da se u tom Ada Huja nema prugu. Pančevac ostaje tu gde, dok se Ada most na Adi, Huji ne završi, neće se sigurno dirati Pančevac. Treba vam i most na Gospodin Drobnjak izašao s tom informacijom jer je komplikovana zaista rekonstrukcija i sanac. I to je ono što stoji. Mi smo potpuno jasno stavili kao most na Adi, Huji kao jedan od prioriteta. Takođe i na Savi još jedan most sa 4 trake saobraćene, 2 tramvajske, pešačkom i biciklističkom takođe stazom. To je most koji će sigurno doprineti da lakše prelazimo s Novog Beograda i Zemuna u centar grada. Taj most treba da uđe u tunel koji spaja, i to je predviđeno i ovim master planom saobraćaja. Znači, to je tunel koji treba da spoji Savsku i Dunavsku terasu. On negde otprilike 14% rasterećuje saobraćaj u centru grada. Jer mi smo uspeli sada da određenim delovima centralne zone otvaramo pešačke zone. I to jeste neki koncept kome teže svi veliki gradovi, posebno gradovi poput Beograda, da imate turizam, tu neku taj tercijalni sektor ugostiteljstvo. I centar grada jeste predviđen i treba da bude namenjen više pešacima, biciklistima, manje, naravno, i teškom saobraćaju, posebno automobilskom.
Tako da će taj tunel doprineti sigurno rasterećenju saobraćaja u centru grada. Koji će tek biti? Ono što je takođe izuzetno važno reći, znači da ćemo imati vrlo brzo puštanje u funkciju te, ako mogu da je nazovem, fabrike na deponiji Vinča. Deponija Vinča od 70. godina postoji u našem gradu, znači to je neki 50-60 godina. Niste interceptor završili, Andreja? Samo, niste metar uradili? Zašto me prekidate? Pa recite istinu ljudima. Zašto me prekidate? Ajde. Nemojte, ne razumete se u te stvari, nemojte da pričate nešto što ne razumete. Evo, vi mi objasnite, koliko ste uradili interceptora? Fabrika za prečišćavanje otpadnih voda u Velikom selu takođe u projektnoj fazi. Milion korisnika bi trebalo tu da se ulije. A čime će biti dovedena kanalizacija? Završava se interceptor, znači Jovanović. Pa niste uradili metar za 4 godine. Ne razumete uopšte na koji način funkcioniše grad. Ne razumete kako se usvaja budžet. Pa pod vama ne funkcioniše. Niste metar radili. Prethodna vlast je probila tunel Višnjicu. Nakon toga ništa nije urađeno. Vi ste bili u prethodnoj vlasti. Pa demantujte me. A ste vi bili u prethodnoj vlasti? Nikad. Niste nikad bili? Nisam. Pa ste sigurni? Siguran sam. Siguran sam. Siguran sam. Niste sedeli u kancelariji kod Jeremića u Njujorku? Sedeo sam ja u mnogim kancelarijama, ali nisam bio na vlasti. Niste bili na vlasti. Ovaj haos... Trebalo je ja umjesto vas da završim interceptor. Zanimljivo, ali nemojte tu amneziju, gospodine Jovanoviću, prisustvo u vlasti, ta amnezija je vrlo dobra. Jer onda dođete i vište kao strašnje. 46 minuta već pričamo, a trebalo je 25. Gospodine Drago, to su kapitalni projekti koji ostaju za Beograđane. Znači, za njihov bolji i kvalitetniji život. Ja sad ovde mogu da navodim kilometri kanalizacije i obnavljanja vodovodne mreže u naseljima izvan centra grada. To je ključna stvar. Produžetak i naravno obnova takođe toplovodne mreže, javne rasvete. Sopot ima lokalni vod. Obećanje je da se priključi na gradski. Sopot će se priključiti kad se završi Makiš Mladenovac. Pa što niste završili? Pa radi se. Dobro, ali okej, nije... Pa 8 godina ste na vlasti. Naprednjaci su... 8 godina ste na vlasti. Pa radi se, gospodine Jovanović. A što ste lagali ljudi i obećavali da će biti završen? Ali naprednjaci su 8 godina na vlasti, ali nisu oni... Nije obećavao da će biti završen. Gospodine Jovanović, vrlo dobro građani znaju kad im se šta završava. Na kraju krajeva, prošle godine su bili lokalni izbori u Beogradu, opštinski. Građani su glasali. Vrlo dobro su znali zašto glasaju. I dali su svoj glas. Gospodin Jovanović, ja ne znam šta je tad radio, verovatno je i dalje bojkotovo ili je bio... Gde ste bili? Niste se bavili politikom. Što se bavite sa mnom? Pa bavim se zato što vi kritikujete kao neki stručnjak ovde. Ja kritikujem vas kao javnog funkcionera. Kad će biti, da ili ne? A ne razumete jednostavno kako se stvari... Kako se stvari izvode do kraja, gospodine Jovanović. Ali, gospodine Mladenoviću, ljudima se žuri. Pa žuri se ljudima. Nema svaku fotelju službenog vozača, a panažu iz budžeta. Čekaj, dobro, ali vi sad nastupate... Čekajte, Nikola, rekli ste nastupate ispred struke, ne nastupate ispred građana. Znači, ajde da pričamo stručno sad. Pa koja struka, gospodine Drago? Pa dobro, evo, gospodin kaže, ja stvarno ne mogu da preispitujem. Pa što vređate struku sad? Struka je kada kaže, bit će prva linija metroa do 22. To je struka. Dobro, ali nisu, niste to rekli. Pa čitate neke gluposti. Znači niste rekli. Nisam rekao. Niste rekli u Zemunu 23. februara. Nisam rekao. 18. Nisam rekao. S čim će vlast na predstojeći izbor u Beogradu izaći? Šta je? Mogu nešto ja da kažem. Ovim što ste pričali. Naravno, sa svim ovim projektima, sa svim onim što je u fazi projektovanja, nešto će imati već i građevinske dozvole da započne gradnju, nešto neće. Ali da vam kažem, to su procesi koji traju. Nekada stvar ne možete da ubrzate. Morate prvo da donesete planove da biste imali urbanističku jednostavnu pokrivenost. Onda, s druge strane, morate da isprojektujete. Za to su isto potrebne procedure. Kada isprojektujete, onda ulazite u nabavljanje izvođača. Taj izvođač onda mora da pristupi. Znači, sve to traje. Ali da vam kažem nešto. Kada pričate o gradu Beogradu i njegovom razvoju, vi možete paušalnim ovako ocenama da li je ovo, da li je ono. Ali građani vide šta žive jednostavno. Evo, hoću da pitam, ćete se vi kandidovati možda u nekoj organizaciji, u nekom obliku, ćete se kandidovati za predstojeće izbore? Ne. A što? Zato što... Pa neće ga niko. Mislim, ako imate, ako ste već bili... Pa vas bih pobedio u vašoj zgradi. Ako imate dobra rešenja... Vas bih pobedio u vašoj zgradi.
Zašto ako imate dobra rešenja, ne biste ponudili Beograd? Ne kršim obećanja, ne lažem ljude, ne pričam u futuru 8 godina. Da vam kažem, gospodine Ivanović, da ste nešto radili. I za razliku od vas smatram da treba slušati struku, za razliku od vas smatram da ne treba seći 30 hektara šume u Košutnjaku zbog avala filma i stambenog naselja. Da ste nešto radili, vi biste mogli da kažete da ste nešto uradili ili niste uradili. Pošto nikada ništa niste radili. Za razliku od vas mislim da ne treba da se na Makišu, vodoizvorištu, gradi grad od 40.000 stanovnika. Ne želim da ugrozim svoje sugrađane i pijaću vodu. Ne želim da uništavam Košutnjak. Ne bih uvozio turske. A što se onda ne kandidujete i nešto ne promenite? Sad čekajte, Andrija, molim. Zato što, gospodine Drago. Evo, vi tvrdite ovde, imate super ideje. Šta nama vrede vaše ideje ako vi sedite u okviru ove stručne organizacije i samo debatujemo na televiziji? Ja želim da na televizijama, da u medijima govore ljudi iz svih sfera društva. Evo i mi dajemo priliku svima. Hvala vam puno na pozivu. I iz civilnog sektora, i političari, i opozicionari, i stručnjaci, i inženjeri, i aktivisti. Jer čitavo društvo treba da učestvuje u debati. Jeste, ali političari nam nekako sprovode u delo ono što treba. Što se vi ne kandidujete? Ja, gospodinu Mladenoviću... Jel imate s time da se kandidujete? Znate šta? Što? Pa ne, pitam vas. Bilo bi loše. Kažite da nemate, gospodine, da vas niko neće. Ja bih vas pobedio u vašoj zgradi. A u kojoj zgradi? Vi prvo... Za dve nedelje kampanje ja bih vas potukao u vašoj zgradi. Ma nikad, gospodine Ivanović, ja se takmičim... Molite Boga da se ne kandidujem protiv vas. Kandidujte. Jer za razliku od vas ja ne lažem. Od 94. godine. Ja ne sečem Košutnje. Znate kad je to bilo, gospodine Ivanović? Od 94. godine ja se kandidujem. I neko me bira. Vas nikada niko ništa nije birao. Znači, sedeli ste u kancelarijama, imali ste tajkune kao podršku. 18. sam bio drugi na listi od 18. Ma na kojoj liste ste videli? Dok ste se vi krili iza doktora Radojičića, koga je posle uzurpirao Goran Vesić. I ekipa oko njega u koju i vi spadate. Ma dajte, molim vas, pa bio u kampanji. Ali čekajte, ako biste pobedili i obećavali prvu liniju metroa do 22. Bio u kampanji, razgovarao s građanima, predstavljao program koji zastupam i koji sprovodim. A šta ste vi radili? Ušli ste u Skupštinu. Šta je bio vaš program? Prva linija metroa do 22. Građani su dali poverenje tom programu. Dva nova mosta. A gospodine Ivanović, regionalni vodovod. Ako kažete da biste pomerili, ništa niste od toga ostvarili. Taj program je sproveden i sprovodi se i dalje. Obećavali ste novu autobusku stanicu do 2020. A šta ste vi uradili? Šta ste vi uradili? Ali imate vi za sebe neko delo da izađete da kažete građani, evo ja sam ovo uradio u životu, ovo sam doprinuo mom gradu. Gospodine Mladenović, pa šta ste uradili? Od vas. I nemojte mi zameriti gradske vlasti. Sprečili smo da se gradi u Košutnjaku. Sprečili smo da ukinete javni prevoz u samom centru grada, u Vasinoj i na Trgu Republike. To ste vi sprečili? To su odbornička grupa koje sam pripadao i građe. Zaustavljali su radove na Trgu Republike. Da li možete, drago, da verujete... Jer ste hteli da ukinete javni prevoz. Koliko morate da budete ludi? Ne mislim da je gospodin Ivanović lud. Ali to je ludilo da vi odete i zaustavljate radove na Trgu Republike. To su radili, sklanjali prečke. I to ljudi koji su nekad vodili grad, on ga nije vodio, hvala Bogu. I neće ga nikad voditi. Oni su to radili. To ćemo vidjeti još. Zaustavljali gradilište. E, pa ćemo vidjeti ili nećemo? To ćemo vidjeti. Pa što ako kažete... Ali vidite, vi kažete pobedit ćete Andreju u njegovoj zgradi. To vam je dobar uzorak da se kandidujete. Pa nije se nikad kandidovao u nijednoj zgradi. Ja sam izlazio... Ma, gospodine Ivanović, pa to nisu većinski izbori. Ja sam, gospodine Ivanoviću, pobeđivao na većinskim izborima. Vi ne znate šta je to. Ali nećemo da pričamo o prošlosti. Kad ste se bavili i čime ste se bavili? Sad imate svoju stranu. Imam svoju stranu. Pa izađite kao vaša strana. A možda ćemo da izađemo. Ajde. Super. Da vidim. A šta vi imate? Ja ću da kažem da sam pogrešio. A šta vi imate, gospodine Ivanović? Pa nemate ništa. Nemojte se baviti sa mnom. Pa ne bavite. Vi niste mi odgovorili na brojna pitanja. Vi ste lagali građani. Niste mi odgovorili na brojna pitanja. Moramo da završimo. Vi uvozite turske i kineske krševe od autobusa koji niko u Evropi neće. Pitajte građane. Šta se desilo u Zemunu igralištu pre neki dan? To nije autobus GSP. Prvo ne znate. Nije autobus GSP. To je autobus privatnog prevoznika koji kontroliše sekretarijet za javni prevoz. Nemojte da lupetate. To nije autobus GSP. Znači, autobusi koji su uvezeni iz Kine, iz Turske, se voze u milionskim gradovima. Vi ne znate možda šta je to. U kojim? Hoćete kažete kineski? Recite kojim? Pa čekajte, nije vam... Gde se vozi Higer u Evropi?
Evo, odlično. Gde se vozi Higer u Evropi? Vozi se u Bugarskoj. Gde? U Bugarskoj se vozi. Dizel Higer. Dobro. Netač. Žao mi je, niste mi odgovorili na brojna pitanja. Potrošili smo sve više vremena. Pa vozi se Higer. Gospodin Jovanović... Vozi se Higer na gas, ne dizel koji ste vi kupili. Pa vozi se Higer, ja vam to kažem. Gde se vozi BMC Turski? Kako smo vam potrošili sve vreme? Sve vreme. Znači, ne valjaju mu kineski autobus. Nemojte da se bavite kineskim autobusima, jer taj odnos vaš sa Kinom nije baš nešto što može da vam bude povoljno. Moramo da prekidemo, idemo na reklame i imamo nove teme do 11 sati. Imaju dobre klime, dobro funkcionišu, a to što se vi ne vozite, to je drugi problem.